Aleksandra Ivanov iz Kruševca, dama ima 30 godina, oko CC-a u timu. Tako lako, Dženalno Čarević, prva pesma. Ovde je Aleksandrin brat. Zdravo. Zdravo. Kako si ti? Odlično. Evo ja odlično isto. Sad ću gledati. Viš što ovo belog ima? To je njena kreacija ili je izabrala tako? Izabrala tako. Poklonim nekom treba će, nekom ko vole će te kao ja, neće niko nikada. Još jednu pobedu upisat ćeš u dnevnik svoj, ja svoje poraze nosit ću sa osmehom. Ti ne postojiš, tebe sam smislila ja za uvek, da mi budeš zabluda. Ti tako lako ostavljaš, tako lako kažeš kraj, tako lako da prebolim. Ludog stranca, samo sebe prevari. Hvala, hvala Aleksandra, bila je to klavirska obrada Dženana Lončarevića, tako lako. A sada kandidat koga poznajete iz prošlih sezona Zvezda Granda, Elsan Pilica, 25-godišnji momak. Ti što si došla u život moj, ti što si pesme najlepši poj, ti si mi život, ti si mi sve, zbog tebe se živi i umire. Ne idi više, ostani tu, delimo život u dobru i zlu. Ne idi više, ne idi, Jaša Rahmedovskog, ovde su drugari, Jasanovi, jer se znamo mi od ranije. Poznam. I pričali smo prošle godine. Ne idi više, ostani tu, delimo život u dobru i zlu. Ne idi više, sada Đorđe David je dao za Elsana, sada ponovo Aleksandar Ivanov, pesma Nine Badrić, takvi kao ti, malo.
Pazi Dragana kako izgleda, kao da čeka brod da ne potone. Prokleto je sve što je od tebe, imaš jeći najslađe, al pali ti još tisuću jedna volja za mene, jer takve kao ti ja provalim za tren da se ne okrene. Od tebe. Svađalec. Ja sam nije svađalec. Nije. Miran. Nikada. Dosta nije bio. Nikada. Pesma Marinka Rokvića. Momak iz Bijelog polja. Pada kiša pa se stiša, vetar piri pa se smiri, a ti ćutiš već tri dana, svađalice moja mala. A ti ćutiš već tri dana, svađalice moja mala. Svađalice moja mala, znam da me ludo voliš, znam da bi mi dušu dala, svađalice moja mala. Da, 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 da. Pa dobro, uredno prošle godine, do kogu? Četvrt finala. I tu je ono ispao od Barcelone, od Reala, ne znam ne. Pada kiša, pa se stiša, vetar piri, pa se smiri, znam da me ludo voliš, znam da bi mi dušu dala, svađalice moja mala. Znam da me ludo voliš, znam da bi mi dušu dala, svađalice moja mala. Bravo. E, da vidimo, dva, jedan. Da vidimo zajedno dva, kakav tri, je ovo početak tri, i otvaranje dva. Ove večeri. 3-3. To je ono što mogu da saopštim svima vama, posebno kandidatima koji su se za te glasove večeras i borili. Sa 3-3 rezultatom odmah da kažem da će neko moći u baraž, a neko direktno kući. Evo ako, u ovom paru pod rednim brojem 1 pevala nam je devojka, takmičarka koju znamo iz ove sezone, Aleksandra Ivanov iz Kruševca. Dobroveče. Dobro nam došla. Poštovanje. Tvoja mentorka je Ceca, verujemo da ste radili, čućemo naravno i njenu završnu reč, ali jedno veliko dobroveče Elsen Filici iz Bijelog polja, povratnik naš. Dobroveče. Filice! Kakva boja glasa, da smo zanemeli. Dobro. Maru, izvoli. Ovako, ja uopšte nijedne jedine sekunde nisam pogledala kako je ko gledao, kako je ko glasao, pardon. Aleksandri Ivanovo večeras nisam dala glas iz dva razloga. Prvi je ono vaspitni nekako. Kako može Aleksandra tebi da se desi da ovu prvu pesmu ovoliko pevaš falš ovaj refren? Kako? Svima se desi. Meni se desi, tvoje mentorki se desi, svima se desi. Ali se vratiš. Ti se nikad vratila nisi. Dakle, neću da glasam za nekoga koga favorizujem od strane tuđih kandidata kod drugih mentora, a on bude gori umesto da nakon prethodnog kruga u kojem si briljirala budeš gora za 300%. Znači, stvar vaspitna nekako, ne znam kako ti objasnim. Znači, nedopustivo je da to ti uradiš, da dozvoliš sama sebi. Razumeš? Sad, vidim da si bila i raspoložena, ali malo mi je to sve delovalo onako i usiljeno i nešto. Nije to ta Aleksandra. Nešto večeras nije bilo onako kako treba. Kandidatu broj 2, nisam dala glas, ova prva pesma je onako, pevao si toliko usiljeno, toliko nekako na silu. Drugu pesmu nisi pevao dobro, taj refren, taj deo, matrica svira jedno, ti pevaš drugo svoje. Izvini, stvarno mi se nije dopalo. I to su razlozi zbog kojih ja večeras nisam za vas glasala. Dobro, da čujem šta će kaže Snežana. A ne bi mnogo što šta mogla da dodam, osim da sam kandidatkinji broj 1 dala treći glas, eto da baš ne ispadne odmah, da ipak ti odlučiš da ko će ići, kako će ići. Ako je bitno moje mišljenje, mislim da bi pre trebalo da u baraž ide kandidat broj 2, koji je u prvoj pesmi nam je bilo teško slušati, to onako mučili smo se, druga je bila tu i tamo. Ko da ide u baraž, izvini Snežo? Dvojka.
Bože sačuvaj. Ma de. A zašto Bože sačuvaj? Hajde ljudi, izvini, izvini Pilice, molim te. Čekaj, dobro, to je moje mišljenje. Izvini, okay, a zašto dobro. Se vi mešate kad neko drugi ima ne, svoje tako mišljenje? To je moje mišljenje i to je tako, jer kandidatkinja broj 1 je podbacila i u prvoj i u drugoj pesmi. Kandidat broj 2 je u toj drugoj bio podnošljiv u odnosu na prvu, pa eto, u to ime bi dala njemu prednost, ali svakako će Saša odlučiti. Ovo za peti krug nije valjalo ništa, ni kod jednog, ni kod drugog. Za šesti valjalo. Generalno, jer vi treba da idete da, u šesti krug. Da, sad smo u četvrtom. To je trebalo mnogo sigurnije, mnogo čvršće. Dobro, Mara, hoćeš što ja apsolutno smatram da kandidatkinja broj 1 treba da ide u baraž i ne samo u baraž, već da se pruži šansa da apsolutno ima priliku i da se takmiči u šestom krugu, jer to kako je ona pevala do sada je bilo bez greške i neka bude da svakome može ovakva greška da se desi i neka bude da je vaspitna, ali i da se ne ponavlja. Ja apsolutnu prednost dajem Aleksandri. Dobro. A Pilica kako je pevao u prethodnoj sezoni, to nema veze. Prošlo vreda, pričam šta je sad. Čekaj. Ja pričam sad u ovom trenutku. Čekaj. Dobro, Đole. Pilice, dobroveče, Aleksandra, čao. Pilice, u kom si krugu ispao prošle sezone? Ispao sam u petom krugu, mislim. U petom krugu. Znači, deja vu. Ne, on je ušao u četvrti krug, ali je ispao u petom. Da, deja vu. Vidi ovako, ja imam tu određenu vrstu tugaljivosti i susretljivosti kolegijalne i prema jednom i prema drugom kandidatu, prema tebi, zato što prošle godine si nas stvarno u par navrata oduševio. Vidim da je u prvoj pesmi čak bilo mesto gde se desio neki prebac sa grlom. Da li si umoran? Dosta te stvari pomelo. Ti u prvoj pesmi... Valjda od prevelike želje da... Ko je to ti u prvoj pesmi? Kandidatkinja broj 1. Od prevelike želje da kreneš pa si otišla u taj falš, Mara je u pravu, ali ne znam, meni je žao jer smatram, evo recimo ja, sad će Mara da me gađa nečim, ali ja bih recimo voleo da je Pilica dobio još jedan glas. To je neko moje mišljenje. Ne, nemam ja problem s tim. Što Mara da te gađe? Pa nije Mara, je sama za sebe. Ne može ona nikom da naredi ovde šta će da. Ne, nemam ja s tim problem. Nisam ni rekla ništa. Kaže moje mišljenje. Izvini, Đorđe, nije ni fair bilo da joj nisam dala ja glas, ona bi ispala automatski. Ne bi dao bio ja glas. Ne, možda ispadne ovakva žena. Ne znam, smatram da vam treba... Šta ja smatram? Treba je neko da dobije četvrti glas da dobijete šansu u tom baražu. Dobro, pusti sad šta bi trebalo. Ali eto, to je to. Dobro, to je to. Milije, čujem tebe. Pa ne znam, znaš šta, nema mnogo da se šta priča. Nijedan kandidat koji ste, gledajte, do sada ste pokazali da možete. Ali u večerašnjem nastupu nijedan kandidat nije ušao ni u jednu pesmu. Jednostavno, vi ste bili, ja sam pokušao da se zakačim, da ispratim, da vidim kako će sad to nekako da se nastavi sa strofe na refren. Ništa, to je sve, niko nije ušao onako, pored matrice ste pevali i to je, gledaj, bolje je falširati, bolje bilo šta raditi, samo ne biti van pesme. Da li je to od straha, da li je to od bolesti ili ne znam čega, ali jednostavno stvarno ste ispod svog nivoa, ja nisam mogao da dam glasnog. Dobro, da čujem šta kaže Bosanac. Pa nešto kaži, mislim, ipak si plaćen da nešto kažeš. Dobro večer. Pa evo, ja ću reći jednu stvar. Ja mislim da bi Viki morala konačno da se upristoji, da se ne bavi svojim prostaklucima, tipa dobacivanja žiriju, da li smo normalni ili nismo normalni. To nije tvoje, ni si određena, ni po školskoj spremi, ni po bilo čemu da određuješ kakvi smo mi. Jer ako se počnemo baviti prostaklucima tipa da li smo mi normalni, ti bi trebala da pita tvoji kandidati tebe da pitaju da li si ti normalna da ju ovako spremiš. Prema tome, nemoj to više da se dešava, jer ako ćemo prostaklucima se baviti, onda ćemo udarati po svim osnova ćemo udarati, a neće ti biti prijatno i tebi i bilo kom ovde zajedno sa mnom na čelu. I meni neće biti prijatno ako spustimo naš nivo na takve komentare. Ja shvatam tvoju emociju.
da reaguješ. Prvo nemoj da mi perite prst, da spustiš kad sa mnom razgovaraš. Ja razgovaram s tobom kao prvo, jer si mlađa i nije fair. Prvo prst da spustiš kad sa mnom razgovaraš. Spremi kandidate pa reaguj. Niti si mi muž, niti si mi kum. Prvo taj prst da zaboraviš. Ja ti mogu biti otac. I tvoje te prostačke vaspitne tamo u svojoj kući rešava, ja ne u mojoj. Prema svima nama, a ne da si ti tu pametna. Prvo prst da zaboraviš kad sa mnom razgovaraš. Bezobrazna si, Violeta, ne smeš tako da se obraćaš nikome. Da li je iko ja ne ovde smem normal. Tako da se obraćam, a on meni prstom može da zna. Ja ću tebi prstom. Pa šta je rekao? Ja sam vaspitana. A on je vaspitan. Kao da do sada nismo jedni drugima rekli 100 puta da li si normalan. Da. Šta? Da. Ali ne šta, ti, šta, šta pa početak ne tim tonom. Ajde, ajde, sad tražimo tonova. Početak je misije, trebamo oči da povadimo. Kakav je to način da on meni prstom sredi, da bi on meni prstom... To nije prostački. To je tek prostački. Idemo dalje. Postavac je ovde upravo, ja sam ovde na njegovoj strani. Ti si uvek na njegovoj strani, Ana. I to uopšte nije upitno. Ali da se on prvo obraća. A što ste sad svi osetljivi odjednom, ljudi, šta? Za reč, da li ste normalni? Nisi kumi se. Nije ovo prvi put. Pa ti si žena rekla 100 puta, ljudi, da ste normalni. Ne, to nije važno. Oni mogu. Da ste mi ne možemo. Pa isto, normalni, nenormalni. Oni mogu, ali mi ne možemo. Šta je? A nije uvreda kad kaže prostačke, pa i opet insistira pa dobro, to prostačke. Da pa to normalno. Je... To je dijagnostika. A ovo nije prostački što je on rekao. Ajde da pređemo na to. A ovo nije prostački što je on rekao. Bosanac završio. Pa to je prostački, pa nema dalje. Čekaj, samo da čujem šta Bosanac ima kaže o kandidatima. To je prostački i prst da dovolje kad sam da razgovaram. Kaže Bosanac. Prva kandidatkinja je bila... Ma ne f***erite još. To je prostački. E, to je prostački. Ako ćemo da igramo prostački, igrači... Aj, nije baš prostački. Jest, ako vam nije jasno, ponovit ću vas još jedan. Dobro, čekajte, samo molim montažu da ne stavi bip na ovo, molim vas, ovo mora. Ovo je tako slatko izašlo iz njenih prostačkih usta, da to stvarno... I slatko i srca. Ostavite mi f***e mehe. Šta si sve do sada izgovorio? I to što sam rekla, to si mislio. Ja! Jeste, ti. Ja sam cecao. Ti si zagovornik ovde većinski za prostakluke. Zagovornik. Sve si nas ti povukao da se toliko opustimo. Ja nikada... Evo kada si mu rekla. Ja prvo, nikada ne psujem, a drugo... Ja nisam znao da smo mi u žiriju dobili još jednu prostakušu, ali šta da radimo. Da. Sad ste totalno prostački žiri. Eto, što je odlično. Molim vas. Mir svima. Viki, nemojte više. Ajde, ne zajebavajte. Šta nemojte više? I nemojte Bosanac. Šta nemojte više? Nemoj više da psujete i nemojte više tako da se opodite. Obzupa nisam, ja sam im samo sam ih počastila svojim komentarom. Eto. Divno. I fino, gospodski. Gospodski. Gospodski, pa kakva je gospoda, tako i... Baš, prilika. Jao, dobro, Boski je završio kad... Miranim rečima. Čekajte, gospođo, gospođo s naočarima. Dobro, obuzdajte se malo. Obuzdajte. Bosanac završio. Primitivizmu nikad kraja nema. Naravno. Idemo ovako, prvi kandidat, bezvoljno jedno pevanje, uplašeno u startu, kao da nije dovoljno spremljeno i neraspevano. Prosto morate se pre nastupa tamo iza malo manje pričati, a više za sebe pjevati da dođe do izražaja taj vaš glas i interpretacija. Znači, zato nisam glasao, a ti imaš sve predispozicije da ideš dalje i ja glasam za tebe ako bude preglasavanje, jer ti imaš kredibilitet koji si stekla kroz ovih 4-5 krugova prošlih koje si zaslužila. Prema tome, nemam ja tu komentar. Što se tiče Pilice, Pilice, ti možda nisi ni znao da trebaš da dođeš, da se takmičiš, pa si došao ovako nespreman. Ili te tvoj mentor nije spremio uopšte, prema tome trebao bi s njim porazgovarati i videti u čemu je problem. Ali nije veliki problem, zato što, da sad ne kažem zašto. Dobro. Ok, ja bih samo nešto rekao. Nije problem do mentora, oni su davali sve da ja budem bolji, ali promijenio sam ja par nekih pjesama u zadnjih dana i onda ispalo što je ispalo. Tako a, da, dobro. Da, to smo nisu čuli. Nisu krivi oni, da. Dobro. Ali kakav ima, vidi kad priča. Glasno, Pilice. Da. Pa kaki, pa evo, ja gledam Voju tamo u backstage-u. Nekako ti imaš bolji organ nego Voja.
Ana, kad je onaj retrogradni? Neću da se vadim, ali umorni smo ovih dana i onda sve se to nakupilo, još sam bio prvi par, tako da mislim, neću da se vadim, da se čupam na to, ali... Ja bi voleo, kako se zove, čekaj, čiji je kandidat, Ceco, tvoj kandidat iz Sarajeva, Alen Bajrović. Ja bi voleo Pilica i Alen Bajrović da izađu ovde i da se takmiče, a ne da ne pevaju, nego da razgovaraju, da pričaju nešto. Vidi. Mislim, to su glasovi retki ljudi i to bi, ja bi Pilicu prepoznao među 1000 kandidata odmah, da je to. Dobro, Ana, završi, izvoli. Aleksandra, zbog emotivnih momenata u strofi, koja je bila jako lepa prve pesme, u strofi prve pesme sam ti dala glas, jer tu čujem neku staru Aleksandru. Čim si otišao u one visine, ti tako lako je, tu je krenuo tvoj pad. Ali nema veze. Bila si, eto, dobra i zato sam ti dala glas. Druga pesma je bila klimava, neću dalje. Elsane, prva dva stiha prve pesme nisu uopšte bila u intonaciji. Opogrešio si u drugoj pesmi i tako dalje. Grlo je bilo prilično onako nekako narušeno. Ili si izgoreo u želji ili si bolestan. Nešto sam alergija, ja tu... Alergija, malo zakreći. Zakreći, ja. Nešto... Evo samo da kažem, imam par dana neku alergiju na oči i na grlo i onda kad pričam to isto imam problem. Tako, mislim, neću da se vadim, ali samo da kažem. Kako je problem? Kad pričaš, ti pričaš fenomenalno. Pa ja da pričam ko ti, kakav bi baja bio, ljudi. Ali se čuje tačno i ta jedna nespremnost. Kao da si juče promenio pesme, kao da ove nisi, čak si promašio refren u drugoj pesmi. A morate da slušate mentore. Znači, totalno si nešto bio nespreman. Dobro, da čujemo Viki. Što se tiče Pilice, Pilica je fantastičan pevač, to mislim da i onaj ko se ne razume u muziku i ko je prošao pored muzike čuje. Da je dečko, kao i mnogi kandidati ovde, imao izuzetnu tremu, imao je, jer je on veliki tremaroš, kao i mnogi, opet ja ne mogu sada da samo istaknem njega. Ima i problem sa alergijom i sve to, neka ti odluči kao sudija i uopšte neću da utičem na žirija. Sada ću se obratiti pojedinim članovima žirija. Pojedinim, da. Nema pojedinim, nego reci kome se obraćaš, ajde. Da, moraš konkretno. Moraš konkretna biti. Evo, ja ću biti konkretan zato što znam njen mozak. Bosanac i Bekuta, ajde. Ne, Bekut u ovog puta, mislim, Bekuta se petlja u nešto što nije deo priče, a nema potrebe za tim. Zaista mislim da nema potrebe. Ja i Bekuta, kad smo imali neke svoje teme, mi smo to i rešavale. Bekuta i ti, valjda. Dobro, Bekuta i ja, okej, lektorka, ajde, priznaj. Kad smo ti i ja imale nešto, to smo, nema razloga da se ti petljaš u nešto što nisi deo te priče. Ovog puta se tiče samo, ova priča se tiče samo Bosanca i mene. A to je, mislim da je izuzetno prostački, non stop, svoje kolege sa kojima godinama tu sediš, koliko god ti nekog od tih kolega cenio, uvažavao, poštovao ili ne poštovao, znači vrlo je ružno, nepristojno i nekulturno da te kolege ponižavaš, pljuješ, omalovažavaš. Čak i u svrhu show programa, mislim da treba da postoji mera i granica nekog pristojnog ponašanja, nešto što nije degutantno, da bi ti svoj, jer jadan je onaj ko druge unizi da bi sebe uzdigao. Izuzetno jadan. Ako možeš, bori se svojim oružjem, pokaži ovde na svojim kandidatima, nekada će kandidati izneti to što si ti preneo na njih, nekada će ih uhvatiti trema, pa neće moći to da pokažu. Ali da konstantno pljuješ svoje kolege, kogod to bio, znači vrlo, najčešće sam tu ja, pa je onda tu vrlo često. Ajde, ajde, Mili, kaži dalje. Kaži Ana, dalje. Molim te, nisi deo ove priče, molim te, nemoj da se mešaš. A sve nam onda ispričaj. Najkulturnije i najlepše ispričaj te molim. Ispričaj sve što znaš, nemoj tu da me zavijaš u oblande. Sad je trenutak istine i kaže sve što znaš. Ali kad bi ti učutala da ja da me ne sečeš, ja ću da priču. Znači, vrlo često sam to ja, pa je to Mili, pa je jedno vreme počeo Cecu, pa se onda brže bolje uplašio, pa se povuko. Jer on gde oseti gusto, on odmah se kaže uza zid, da ne kažem šta.
A kad bi izneo svoje iskreno mišljenje o mnogima kojima ćuti, tu bi padale mrtve glave. Ali dobro, nema veze, on smatra da sam ja najslabija karika i da je najlakše obrušiti se, izvređati sav moj rad, ni podaštavati sve ono što neko uradi. U kom smislu najslabija karika? Ja pa po njegovom nekom viđenju, verovatno najmanje ja, ceni Boga mi, Viki, ne bi rekao da si ti ovde najslabija karika. Pa ti ne bi, ne bi ni ovaj narod, ali po njegovom mišljenju, koje ja ne osporavam, to je njegovo mišljenje. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Ja sam svakog kolegu ovde u žiriju ispoštovala. Nikog ponizila nisam, nikog uvredila nisam, ali mi je više do ovde Bosančevog vređenja. Eto, ako mogu tako da kažem. Hvala lepo, doviđenja. Uzo i jasno. Uzo i jasno. Pritom, sve naziva neznalicama. Sad radošte. Drugi deo. Naziva neznalicama prostaklukom i služi se toliko prljavim stvarima da je to, vidi, ispod svake mere i pristojnosti i kulture i obrazovanja i svega. Ma mogu ja još, ali ajde, zaustavit ću se ovde da ostavim i za drugi deo u nekoj drugoj emisiji. Eto, toliko o tome. Mislim da je... A kandidati? Mislim da je jako ružno što se ta deca oštećuju i što to oni trpe. Doći ću ja pored tebe i nastavit ću. Tako je, Viki! Bravo, Viki! Mislim da je jako ružno što se ta deca oštele i što toj deci koje se trude vežbaju, ovoj dečko je dolazio iz Bijelog polja u Beograd. Tako je, kumo! 300 puta slao poruke i onda mu ti kažeš nisi vežbao, nisi radio, ne zna taj neko da ti pokaže. Mislim, ja zaista nemam reči. Sedi dole! Tako, Viki! Tako! Da nastavim! Stvarno nemam reči za tako nešto. Ajde što ka meni, ali što ka ovim ljudima? Ovaj momak je pretrnuo od straha. Pa daj im, šta vas košta da ste dali četvrti glas? Pa nek ide u baraž, neka se bori, nek bude realno kako bude u baražu. Ne razumem. Tako smo u prošloj emisiji... Dosta, bre, dosta je, jebote, da si žena normalna. Pa ne... Pa rekla si sve u tri rečenice. Ja sam sve tačke. Nisam sve rekla. Mogu još da kažem i sad će moj kredu da ide kući. Ja sam sve tačke. Opet se ti, Ana, mešaš u nešto što nisi... Koliko puta da ti kažem da nisu deo ove priče? Ne, spusti, Viki, molim te, ojo. Ja ne znam koliko puta. Pa sve si rekla što si imala da kažeš u prva dva minuta. Pričaš 10 minuta, da li je to normalno, ljudi? Normalno. Mogu li ja jednu rečenicu? Prekinuo sam. Ja sam plaćena da pričam. Za razliku od drugih koji nisu plaćeni. Pa ti ako kažeš jednu rečenicu, onda ćeš 10 reći. Pa ja ću reći samo jednu stvar. A njegova traje 6 minuta. Čuti, mini, molim te. Ja ću reći jednu samo stvar. Ali da me uključite. Nije fair da me isključite. Mislim da je prva stvar neumjesno govoriti da su ovi momci i djevojke djeca. Oni su djeca svojim roditeljima. Djeca su do 12, 13 godina, ostalo su djevojčuci i momčići. Izvini, molim te, ja sam njega mogla da rodim, 96. Dalje, oni su profesionalci koji se takmiče i treća stvar, treća, gotovo. Drago mi je, Viki, drago mi je, Viki, što se ti osjećaš prozvano i po školskoj spremi i po znanju i po neznanju i svemu onome što ti sama sebe isturaš u prvi plan i to se mora primetiti. Ja moram da užinam. Uključite vi meni, niti sam se osjetila prozvanom. Po znanju, niti po školstvu, to tebe voli jer ti to nemaš. A voleo bi da imaš. I uvek si celog života trpeo to što su te oni koji su imali tu školu prozivali zato što je ti nemaš. I to te voli i zato me gaziš. Dobro, dosta, molim vas. A vole tebe i neke druge stvari. Čekaj, hoću da čujem Cecu, molim vas. Ajde, Mirjam. Lele, Ceca još, joj. Za razliku od svih vas, ja ga sažmem. Sažmi, uzmo, ajde! Tako je, sažmi ga. Ne ispiram mozgove ko vi meni. Kad krenete po 6 sati, nešto pričate. Ajde, Lutko. Aleksandrice moja, ja tebi da kažem, večeras nije bilo kako ti umeš da mi zablistaš. Ali nije baš ni za limitiranih 3 glasa, limitirana 3 glasa, da sad se borimo ko će prođe dalje. Pošteno kažem. Znači, ja uvažavam svaku kritiku i najoštriju kritiku, ali dajte glas da bi imali materijala da se bore u baražu. To je bila poenta, ako vam se već toliko ne sviđa. Dobro.
To je to. Drugi kandidat, te prvi put vidim, ti si sjajan pevač. Hvala puno. Ajde, sudija. Dobro. Pa da idemo dalje. Au, brate, spava mi se, ajde. Sudija. Tek je počelo, deda spavaš. Da, da. Sudi ja, na, na, na. Kako ono, Maro? Sudi ja, na, na, na. Je li to sve ta vodica? Sale. I da obrazložim, iz prostog razloga što je Aleksandra u četiri emisije bila fenomenalna i jednostavno nekada može da se desi neki kiks, ali u svakom slučaju dali smo joj šansu za baraž, pa ćemo vidjeti kako će bude. Žao mi je za Pilicu jer se prvi put pojavio ove godine, ali pravila su takva koja moramo da ispoštujemo i to je to. Da, da, slažem se također sa vama i naravno drago mi je što je prošla moja koleginica. Da. Hvala. To je to. Hvala. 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 Naravno srećni što ovakvih momenata mora da bude u ovoj fazi takmičenja, takva su pravila. Elsene, kratko je trajalo, ali bilo je lepo. Hvala, vidimo se nekom narednom prilikom. To je to. Molim vas ogroman aplauz podrške. Posle ovako teških reči uopšte nije jednostavno zapevati. Još manje kada se takmičite. Prema tome, volela bih da naredni kandidati budu ležerni, opušteni, koncentrisani. Vidjet ćemo da li će uspjeti sve to. Thank you.